Poštovana predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici, u zemlji gde u najvećem broju oblasti gotovo ništa ne funkcioniše, veliki je problem odabrati temu koju izdvojiti kao poslaničko pitanje i ministra kome to pitanje uputiti. Imao sam veliku dilemu da li da danas pitanje postavim ministru privrede, gospodinu koji je tek skoro stupio na svoju dužnost, koji je najavio 100.000 ljudi da će ostati bez posla. Od početka godine je 27 firmi u restrukturiranju otišlo u stečaj. Ljudi su u štrajku. Najavljuju se zakoni koji će se štrajkovi praktično ograničiti, mogućnost ljudi da protestuju. Razmišljao sam da li da postavim pitanje koje su pominjali neke moje kolege iz oblasti zdravstva, činjenice da nema lekova, da ne rade aparati, mamografi, CT-i i drugi aparati koji su bitni za zdravlje i za život građana, naročito aparati za zračenje, da imamo vrlo spornu odluku o nabavci zalisaka koji nisu prošli potrebne kontrole, koji se nigde u Evropi ne koriste. Pitanja koja bi možda bila upućena predsedniku vlade ili prvom potpredsedniku, ko plaća šou koji se ovih dana organizuje u Srbiji, tipa letova, aviona, pratnjom avijacije, letova u Emirate i tako dalje i tako dalje, punjenje hala novcima građana Srbije. Međutim, ipak sam se odlučio da pitanje postavim predsedniku Republike, predsedniku vlade, ali i prvom potpredsedniku vlade, a tiče se činjenice da je predsednik Republike juče u privatnoj poseti Moskvi na sastanku koji je kasnio sat i po i verovatno ni jedna ni druga stvar nisu slučajne. Ništa je poseta privatna, ništa je sastanak kasnije sat i po vremena. Rekao jednu stvar sa kojom bi ja mogao reći da se duboko slaže. Da ministri u vladi donose pogrešne odluke, citiram, zbog nesnalaženja, a nekada zato što članovi vlade u Beogradu nisu dovoljno pažljivi kada donose odluke. I čini mi se da sve ove stvari koje sam pre toga nabrojao i pomenuo kao moguće pitanje proizilaze iz činjenice da su ministri u vladi nedovoljno pažljivi, nekoncentrisani i da se ne snalaze u svom poslu. Pa pitam predsednika Republike, na koje je tačno ministre u vladi mislio? Da li na ministarku Mihajlović, čiji je posao energetika? Da li na predsednika vlade Dačića, koji je po svojoj funkciji nadležan za sve oblasti? I da li na prvog potpredsednika gospodina Vučića, koji je po faktičkom stanju stvari nadležan za sve oblasti? Da li su ovi ministri nepažljivi, ne snalaze se i ne donose odluke koje su loše i koje prouzrokuju loše posledice po građane Srbije? Molim predsednika države i navedene ministre i potpredsednika i predsednika vlade da nam jasno kažu zbog čega se oni to ne snalaze godinu i po dana i kada će se snaći i kada će rešiti sva ova pitanja koja postoje u državi, a koja nisu do sad uspeli da reše. Naprotiv, svi problemi se iz dana u dan produbljuju. Nisu to samo problemi odnosa sa Ruskom Federacijom, nego su to odnosi prema građanima Srbije, kojima se, Boga mi, već i preti, jer se kaže da Srbija neće pristajati na ucene. Od koga? Od građana Srbije. Pa kako građani Srbije mogu da ucenjuju Srbiju? Da li se to neki prepoznaju u onoj izreci država to sam ja? I da li je opet na sceni činjenica da smo se pre neki dan probudili
sat kasnije u odnosu na vreme, a da smo se u stvari probudili 20 godina kasnije, odnosno da se nalazimo u vremenu pre 20 godina kada se više ni sloboda reči, kada ni sloboda reči nije dozvoljena. Hvala.